Tragom priče da je sremsko selo Čalma na samom vrhu po broju neoženjenih muškaraca, krenuli smo u potragu za istinom. Jesi li oženjen? Nisam. Zašto? Mlad sam. Ima vremena. Trebam žena da živim, da budem sa njoj i uvek. Jeste li vi oženjeni? Nisam. Zbog čega? Pa eto, situacija je taka da sam bio na terenima, vucao se svuda. Razumete, vucanje od terena do terena. Jedno selo od 1500 stanovnika ima preko 250 neženja. Starosti od 20 godina pa nadalje. Vremenom devojke su odlazile sa sela u grad da studiraju, tamo se udaju i ne vraćaju se nazad, momci ostaju na selu. Tu nema ni ljudi, ni narkomana, ni lenjih, ni to su sve vredni, radni ljudi, pošteni, čestiti, žive sami. Ponekad sa njima tako sedim i pričam, sad idu kući da spavaju sami. Ova situacija, koja se već godinama ne menja, više zabrinjava roditelje i nadležne u Čalmi. Čak se nagađalo i da je na selo bačena kletva, ali šta je pravi razlog, niko sa sigurnošću ne zna. Imaju sve od mesne zajednice, pošte, ambulante, apoteke, imaju ovde i prodavnice, bukvalno sve što im treba mogu da nađu u selu. I još jedan način na koji hoćemo da ih podstaknemo jeste ta sala koju smo uradili višenamenska, to mogu da dobiju besplatno ako hoće da se venčaju. To je neki naš podstrek da bi se venčavali i da bi na neki način ovo selo opstalo. A kad se uđe u brak, šta onda više ne može? Pa može sve, nema tu šta da ne može, ali sve mora da se malo stanji, nije to onda imaš više obaveza, više računa vodiš, pa dete, pa sve se nadoveže, tako da nije to baš toliko jednostavno, bar koliko ja mislim. Mislim da oni nemaju možda dovoljno ni hrabrosti da krenu tim putem ili prosto ne poznaju ni sami sebe šta mogu na tom putu ponuditi sebi i toj zabranici. Ja imam 2 sina i već dolaze te godine kada se o tom treba misliti. Prosto kad ih pitam, ni oni mi ništa ne odgovaraju. I već prepoznajem i ja taj neki strah kroz te sve ostale momke koji se ne žene. Iako nevesta ovde nema ni za lek, mladoženje ipak jasno znaju za čime tragaju. Ako ima zainteresovanih dama, pažljivo slušajte. Da ima neki svoj karakter, da je, mislim da hoće da pomogne, da učini ljudima i tako neke stare vrline. A jel mora da bude i dobra domaćica, recimo? Pa trebalo bi. Šta, na primjer, da zna? Pa sad, šta treba da zna? Nije ništa posebno, ali treba nešto osnovno da se zna. Da nije neko ko će samo ležati i tako. Treba mi drug, treba mi neko, imam kevu živu još, nas dvoje sami, otac umro. I jednostavno treba mi sutra i ona će neće, ni mene ni nje biti, ali treba ti neko da ima poslugu ili nešto, da se družimo. Kakvu biste voljeli ženu da imate? Pa kakav bilo, da je dobra, lepa, da je ovako i sve najbolje.